Ljudi, kako ste mi ljudi, šta mi vi radite, sad mi recite, eto mene ovdje s vama, eto pa me gledajte, slušajte me vi. Eto ljudi moji, javljam se malo, eto, da eto imam sad nekog vremena, ajmo reći sat vremena, pa reko hajde da iskoristim dok sam samo na, kako se kaže, koncentraciju da imam, tako eto, onda mogu bolje, jako bolje snimiti. Razmišljati šta pričam. Pa eto, sve vas pozdravljam, naravno, Jokin kanal puno pozdravljam, Ziki Ziki, ta dva odlična kanala, pogledajte ljudi koji ne zapratite Jokin kanal, zapratite Ziki Ziki kanal, zapratite kanal Biljina, Biljina workshop, radionica, to zapratite, pogledajte, odličan kanal, stvarno predivan kanal, Julija, teta Julija, zapratite Kotač Home, isto je jako odličan kanal, Moje poživljenje za početnike isto odličan kanal, zapratite, teta stvarno radi na mašini, odlično, pratio sam, stvarno odlično, moja kuhinjica, to da ne govorim, nasmio sam se zato jer ja volim puno papat pa sam se nasmio, odličan kanal isto, stvarno, nemam šta, nema se šta za reći, stvarno Kobra Boss, odličan kanal, zapratite Kobru, Boza, stvarno odlično, na engleski dečko priča, ali eto, odlično. Vidimo se ljudi, uživajte mi, to je idući video, lijep pozdrav.